na i neobično ja da iz Beograda krenem, ja oni vidimo onako malo su možda suzdržani, kafić je neki bio, kao ljudi, kao pustite se, oni su opustili, brzi 5 minuta, kao ljudi suzdržite se, no, ne mora za to. Utopija, utopija, utopija! Ja sam najviše volila, ja sam najviše volila i dalje ga volim, ali on je pokojni Bill Hicks. Dobro. Onako drugačiji malo. Uh-huh. Gorak je, zato se meni takav stand-up i sviđa, koji ne mora nužno sada da bude umjeru svi od smeha, samo zato da se napravi fora, da bude onako, kako da kažem, plitko. Ovo je malo njegovo gorko što je govorio, ali je daleko sežno. On je tada, pre 30 godina, umro je mlad, rekao je kao, kao jednog dana, kao ljudi će živjeti po tržnim centrima. Mislim, kao Amerikanac već je mogao tamo da zaključi šta se dešava. Evo, da. Ljudi danas žive po tržnim centrima. Da, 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 da. Naprimer. Utopija, utopija, utopija. Moj naredni gost. Utopija, utopija, utopija. I u stvari gošće. Ona je stand-up komičarka. Utopija. Ona je prva stand-up komičarka u Srbiji. Pričali smo o umetnosti, pričali smo o glumi, pričali smo o stand-upu i pričali smo o utopiji. Utopija. Moje veliko zadovoljstvo je što mogu da vam predstavim Marijanu Aranđelović. Uživaj! Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, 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 podcast. Marijana, dobrodošla. Hvala, hvala na pozivu. Dobro, ajde onda da počnemo. Šta je za Marijanu utopija? Za mene utopija. Izvini, ali to je bio takav uzdah. Ja mora. Juče sam razmišljala o tome, ali moram da ti kažem da je za mene utopija ono što utopija i znači stvarno. Što bi rekao Thomas More, ta neka zaista idealna zemlja. Mm-hmm. Gde su svi srećni. A u ovoj mojej verziji, kad zamišljam takvu zemlju, takvo mesto, a to bi moglo da bude i cijela planeta, u stvari. Realno. Da, onako je neko lepo vreme, sunce sije, ljudi nose voće. To je mesto u stvari gde, evo za početak, ne može ništa loše da se desi ni jednom detetu. Kao stand-uper, jeli, da. O, čime se baviš. Šta misliš, šta prožima uopšte današnji svet ili generalno svet uopšte da je distopija normalnost, a utopija samo neka zamišljena ova lokacija ili destinacija koja je nemoguće biti nađena? Ozbiljno baš pitanje. Pa, evo ovako, ako razmislim, mislim da ta utopija, odnosno to su ideali, i oni moraju da se brane. I za ideale moraš da se boriš, i za ideale moraš da se zalažeš, i da ih čuvaš, da težiš ka njima. A onda, da bi to radio, ti onda moraš da imaš nekakav integritet i neku snagu svoju unutrašnju, i ta snaga mora da se samo obnavlja u čoveku, onda se vraćamo da na to nešto da čovek veruje da treba da bude i stoik i da uradi pravu stvar, ono što je odgovorno za njega, stavljeno pred njega. Znači mora da bude integriteta i snage da bi se branio ideal. Nasuprot tome je jedna obamrlost, nasuprot tome je konformizam i ovo propadanje o kome govoriš, nasuprot ideala, tonje se u nešto. Dobro, dobro. Odakle si? Iz Beograda. Uh-huh. Gde iz kog kraja? Mislim, gde si bio? Rasuta sam, onako raseljena sam lice po Beogradu, živala sam svuda, sa trenutno živim na Mirjevu. Živala sam 29. novembra, u Zemunu sam živala, u Dubljanskom sam živala. Dobro, ne, osnovna škola, Branislav Nušić, braća Jerković. Mm-hmm. Eto, tu sam odrasla, da kažem, jedan deo veći detinjstva. Da. Da li si tada znala da će gluma biti deo života? Odnosno, život? Nisam, to se kod mene nesvesno nekako pojavilo. Ja sam to u stvari negde upražnjavala, tako zasmejavala, ali nisam toga bila svesna da to radim. Mislila sam da ću se nekim drugim zanimanjem baviti. Prava sam bila upisala, išla sam u muzičku školu,
Dizajn me je zanimao, voljela sam da crtam, da pravim stvari, dan danas to radim i bila je muka kao kako ja da sada idem u gimnaziju, da ne odem na neki ozbiljan fakultet, ja sam htjela da se bavim dizajnom i posle osnovne u dizajnersku, kao ne, kao mora da ide u gimnaziju, onda naravno ideš na neki fakultet i tako sam mi upisala prava, ali stalno je ta umetnost paralelno postojala, te muzička škola, te uvek nešto, a gluma se poslednja onako kristalizovala. Sinkretizam umetnosti mi je posljednji se sklopio da mi bude jasno da u stvari eto da možda je to u stvari gluma i onda sam otišla u Dado u amatersko pozorište kad, tokom srednje škole? Tokom srednje škole i tu sam se zarazila, radili smo prvu predstavu sa Aleksandrom Božinom, radili smo jo Bože gotovi mozak Hobita smo radili i to smo, znači to je onako pre Hobita pre filmova, pre Gospodara Prstenova, on je dramatizovao Hobita, to mu je bio jedan od omiljenih romana za mlade i eto, pošto je Dado u pitanju i onda smo mi to postavili na sceni, tako da smo mi pre Hollywooda da. To postavili. Ali čekaj, jesi imala nekog ko ti je preporučio da odeš u Dado, ili si drugare iz srednje škole imala gimnazije, osnovne? Ne, moja gimnazija je bila odmah pored Dadova, treća Beogradska osma. To je isto dvorište, ono, praktično. Tako. Jeste, mala škola, deli dvorište i u školi su uglavnom govorili nikako da u Dadov se ne ide. Jer tako, po tom kraju ima svega i svačega, oni su mislili, kao iz Dadova to ide, ali to naravno nema veze sa tim. Ja sam posle otišla na audiciju i shvatila da je to jedno divno mesto, evo sad se renoviralo, sad je to onako veliko, nisam bila dugo s Ratiću, ali tada je bilo veoma bitna stvar za nas ti generacija. Mi nismo bili generacije, nije se plaćalo sve kao što se danas plaća. Bilo je dovoljno da se negde spremiš, da prođeš audiciju i da na osnovu toga ideš u neku sekciju. Takav je tada bio Dado. Da. I verovatno mnoge druge stvari, sad je to nemoguće. Da. A je li bilo neko od... S kim si bila na u toj grupi? Evo, Marija Puškarov, Lazar Dubovac, Tašana... Čekaj, oni su mlađi od tebe? Kakve veze. Ne, okej. Okay, da, pitam, nisu, ne, kažem, tu je pazi, više generacija bilo spojeno, tako to, je, da. To. I koliko si išla u Dadov? Mislim da to je verovatno do godine dana to bilo. Tako znači, nisam mnogo. Nisam mnogo, ne mogu da se setim. Ali to je tačno ta priprema pred akademiju. Tu smo se, tako kažem, zarazila sam se dok su premali. Ili Rad Hobita. Se predavao? Ne. Tada Darija Mihajlović je bio sa nama, a Aleksandar Božin radio predstavu. Darija, ne, to često pomenjamo, nedavno je bilo godišnjice već koje od bombardovanja, mi smo za vreme bombardovanja, na primjer, se Davijanom pripremali predstavu Carmen za neku eksperimentalnu scenu festivalu u Pančevu. I to je bilo fenomenalno, on je naš čovek sačuvao tog bombardovanja. Smo se mi bavili predstavu. Tako je. I sećam se baš jednom, mi smo bili tu na probi, krenula je sirena i onda svi kao, sećamo sad, sirena je. Kao da smo mi uopšte imali opciju kad je sirena, kad nema nijedno sklonište u gradu, sve neki kozmetički saloni, nešto u zgradama. Dole sklaj zauzeto, nema potreb, živi, a vaš tu kopšti, nema nedi da se skloniš, prosto bolje onda zabaviti se. I znam kad je krenula sirena i neka devojka je nešto jela sirena, on je rekao, ma dobro, kao on kraj svoje, mi radimo svoje. I od tad je to kao, mi radimo svoje, mi pozdraviš ti raš svoje, kao pusti ti, da. Pat, nek se raspada sve, moraš da radiš. Moj kavanja, mi ćemo raditi. Da. To mi smo išli na te probe, ništa nije moglo te zaustaviti, kao imamo probu, bombardovanje, pa kao ti se probaj, to ti kao, da, otiće me iz ansambla, amatersko pozorište. Da, kao, show must go on. Kao imam ulogu bauka. Ludilo. Dobro, i čekaj, si probala da upišeš FDU? Jesam. Ja se sećam da sam izlazila i izašla sam možda dva puta na primjenu FDU, ali uvijek tako potpuno nespremno, nesnađeno. Znači, prvi put sam jedva i našla zgradu, došla sam skroz bunjena. Nisam, uvijek sam se sama spremala za prim. Ja, mislim, sama sam se spremala, ba i onda verovatno kada se više puta sam spremaš treći put, eto. Imala sam sreće na BK kod Nikite Milivojevića, Anite Mančić. Ali drugačiji je bio taj prijemni, nekako Nikita je drugačiji čovjek bio. Prišao je blizu, radili smo sami, podijelio je sve nas potencijalne kandidate, on i profesorka, na neke ekipe, pa smo zajedno radili, pa nije bilo nekako, drugačije bio primi, trajao isto nekoliko dana, ali...
Dobro, da, a i to me interesuje, taj pristup Nikite i Anite, odnosno ta mešovita klasa, ajde pričat ćemo i o tome. Ovaj, ali, čekaj, ali imali ste ipak neku pripremu kroz Dado? Jer opet je, bavili ste se predstavama... Ne, nije to kao što je danas, da je to praktično neka vrsta škole gde su odvojeni predmeti, dikcije, tako dalje. Nama je tada samo reditelj koji je vodio to sve, a to je bio Darijan, koji možda bi 10 godina stariji od nas, radio je sa nama. Mi smo se bavili pozorištem. Da, i kroz znači, to smo učili šta smo, ono, razne neke, on je sa nama isprobavao svašta, ovako radio on sa neki fazon rada. Jeste neka obuka, ali nije to priprema za akademiju ko što se ljudi spremaju, pa ti tek kad završiš akademiju, u stvari znaš kako bi trebalo se pripremiti za akademiju. Da, pa jeste, realno. Tako da. Dobro, znači onda si upisala kod Nikite. Da, kod Nikite i Anite, da. Gluma, pozorišna režija. I mene to, mislim da je to prava stvar za mene, jednostavno i ta režija, i mi smo imali dramaturgiju, ja bavim se i pisanjem dosta, i mislim da sam ubola na kraju pravo mesto. Da, ovaj, jer mi smo bili, mi smo u stvari ta posljednja generacija koja je imala, to je Gagi Jovanović nekom rekao, ljubav imate odeljenja. Mi smo zadnje imali tri odeljenja, tri generacije. Da. Peca, Nikita i Anita i ovamo ti Karsić je bio, a Feđe nas je usvojio. Ali kako se zove... ali mi je uvek bilo zanimljivo to, ta vaša klasa, iz razloga što je pristup taj i rediteljski i glumački. Mislim, posebno sa ove, sa distance kad gledam, koliko je to u stvari bogatstvo. Ja iskreno nekako da mislim da je dobro jako da reditelji rade s glumcima i dok se i u procesu školovanja glumca, kao i da je to što smo, eto, možda to su nas tako učili, ono, gluma po ne reži u malom. Onda možda ako razmišljaš više o široj slici, na nivou cele predstave, kako to, i da budeš koristan, ne samo kad si na sceni. Mi smo i tome učeni, znaš, ako sada ti igraš predstavu, a treba odande da ide dim neki za tebe, a nema ovo dim mašinu, onda ja moram stojim iza vrata i da pušim. Ko kreten da bi ti imao dim na sceni, ali kad se nema, šali mi se, znaš, da, radili jasno. Smo, ona se je ubacivao tako da budemo aktivni sve vreme rada i onda to je dobar način da se, zapravo se baviš pozorištem, trebalo bi zapravo studirati ili pozorište. Onako. Da. A da li si uspela, jel bio neki poseban trenutak da se odrediš da li ćeš gluma ili režija ili ste se već odredili na početku? Znalo se na početku ko šta studira, neke smo stvari slušali zajedno. Bili smo svi, da, okay. Upućeni na zajednički rad, ali se znalo ko šta studira, s tim što si kao glumac mogao da se okoristiš da malo o režiji više saznaš ko studira. Dobro što je, da što tako, znači. Tako. Ali nije bila varijanta sad da su oni bili izdvojeni za neke stvari, kao vi ne morate sad nečemu da prisustvujete? Pa imali su neke uže stručne predmete, ne sećam se ali, na koji mogli su da išli, gde su išli samo oni reditelji, a imali su nas eto na raspolaganju da sa nama rade. Mogu se da nas muče. No, pa dobro, to je privilegija na privatnom fakultetu, ako već plaćaš, onda da možeš nekoga i da... Ne, šalim se, da, pa to je ono divno, je to kad mladi rade sami samostalno. Da. Super. Eto, iste generacije smo završili, iste smo generacija 2004. Otkrio si ljudima i koja. Da, istoga. Da, 2004. smo diplomirali. Kako je tebi tad izgledalo, a je kao iz tog ugla, ovaj, šta te radili za diplomsku daš? U ateljevu mi smo se bavili ruskom avangardom, tako kao da prođemo kroz taj period, to je bila ideja profesorova i onda je to bila neka kolaž predstava, nije se kasnije igrala šta je to. Mnoge naše se nisu igrale i reditelske, diplomske, mogli smo da se nalazi, igrali smo nešto, ali ne mogli smo da ih igramo godinama još. Da. Kakav ti je sad ono utisak, eto, posle toliko godina, ok, sad moglo je, sad znamo da li je nešto moglo ili nije moglo, ili šta je moglo da se popravi, znaš, imamo iskustva i svega, ali koliko si u tom trenutku, jesi li u tom trenutku razmišljala o stand-upu, jesi li razmišljala o nekim drugim stvarima van glume ili nečemu, ili si bila fiksirana kao ne, sad kao kreće put? Stand-up još tad nije kod nas, mislim, u stvari nije pre nas ni postojao, pre Crkija Jovanovića, samo smo gledali na televiziji. Ja sam uvek negde volela show.
i show koji u pravom smislu te reči je možda postoje 80-ih negde kao TV show forma kod nas, više to davno ne postoji, ne bi ovo danas što postoji nazvala pravim show, mislim to je onako malo je, bez obzira na perije i na ostalo, znači nije to to. Show je i duhovit, lucidan, nekad smo mi to imali i to jeste negde vezano za Ameriku i taj opšte način ovaj, komunikacije sa publikom, pa otud i taj stand-up, taj zabavljački pristup, ali to je i neka vrsta samostalnosti i veštine na sceni, jeste me to privlačilo, volela sam uvek da pišem i komičarska strana, tako sam se rodila, mislim da spadam u ljude koji su onako klovnovi rođenje. Mm-hmm. Da je to duboko, duboko dramska osobina u čoveku. Ne, pa jeste, mislim, neko, znaš, ono, posebno ti možeš kroz školu da izbrusiš neku stranu ili možeš da kroz zanat da naučiš kako šta ide, po kom redosledu, ali ne možeš da budeš smešniji nego što jesi po rođenju. Ne možeš, da, ali mislim, rodiš se s tom potrebom da nekada ni nešto što te boli ispričaš na smešan način. Da. To je taj klovnovski trenutak. Tebi bude, možda bude još gore, ali kao tako je. A škola ti, ova naša, da, to je u stvari jedno dobro znanje i obučite da budeš glumac koji igra dramu prevashodno. I ti tek kada savladaš dramu, možeš da se nadaš komediji, čini mi se. Da, da. Možeš da umeš da igraš komediju. Drugače su sredstva, ali ona prava kvalitetna komedija, po meni samo kada umeš da igraš dramu. Da, pa da. U stvari kada da. Si siguran u sebe i onda to je ono što ti donosi kilometraža, odnosno iskustvo i sve ostalo. Ali opet, pomenuo sam ti malo pre... kad je ta neka osoba rekla što ti ne bi uradio stand-up, razumeš, gde sam ja pokušao da objasnim da je taj mindset, odnosno da je način razmišljanja ili urođen, ili da su ljudi toliko fokusirani na tu vrstu razmišljanja, da njima prosto se svi putevi otvaraju ka tome. To je kao kad pišeš poeziju. Da. Znači, onda svaka tvoja misao ide kroz poeziju. Znači, da li je to kroz stih, znaš, neko će se namučiti da napiše 4 stiha, razumeš, a neko će doći i onda će od slinove maramice, razumeš, da napiše poeziju. Oh. Tako je. Nekad si bila, čista i tako je, svila. Da. Pa, mislim da si to, u stvari, da najbolje rekao. Čak i ova glumačka škola ti zapravo unudi, moraš prvo savladati način mišljenja. Kad ti naučiš da misliš na određeni način kroz neku profesiju, to je prava stvar. Uvek ćeš imati novu situaciju i morat ćeš da misliš. Moraš da naučiš da misliš. A to stand-up da jednog trenutka kreneš na taj način da gledaš stvari, zato što tebi treba taj izvrnuti zaključak. Da. A posmatraš opšta mesta, baviš se time. I upravo to, naučiš da tako gledaš na stvari i da već... I onda prepoznaješ i otvara ti se samo, u stvari. Tako, postavljaš misao svoju, tako kao i što kažeš poeta, verovatno da, traži odmah neko preneseno značenje da se da, izrazi i to mu je postalo normalno da tako je, misli, tako odnosno je. Takav je, da. Ovaj, ali, ajde, malo smo preskočili, kada si diplomirala i sve, jesi li krenula, mislim, ja sad znam, ali ajde, pitam te, jesi li krenula odmah dečije predstave dečije da igraš? Dečije predstave. Ja sam pre završetka akademije krenula da igram u dečijem pozorištu. De. I dečije predstave u 2003. Prvo sam krenula u Dadu da igramo neka, je bila predstava za novu godinu. To da je prvi prova profesionalna sa Stojmenovićem, sa Predragom Stojmenovićem. I onda smo, onda se desila Čarapa, to je tu poklapa se kod Valentine, da smo i zajedno na kraju, odnosno i ti si radio Čarapa, da, čuvena da. Naša, i tada, onda je krenula i dečja televizija, i onda sam se u stvari i crtani filmovi, sinhronizacije, sve tu negde u isto vreme, tako da ceo taj prvi period, da, onako rad za decu meni bio, što meni super, mislim, ja i ja sam dete. Da, kako se onda dogodilo, ajde da probam, da probaš da definišeš, ok, kažeš, uvek si bila klovan, razumeš. A kako je došlo do samog stand-upa? Kako je došlo do prepoznavanja stand-upa? Odnosno, pa, eto... zahvaljujući Srđanu Jovanoviću, koji je prvi stand-up komičar naš. Jer, mi smo se združili upravo u Čarapi, igrajući predstavi Trivnašnog Kraljevića Marka, da je maestro tumačio Kraljevića Marka, ja ženske likove, babu, devojku i Vilura Vilu. Ove, i tu smo se sprijateljili. Onda smo, on je već onako, da kažemo, već je bio nabučen da
što bi rekli, da gleda puno stand-up komedije i onda smo, eto, tako prepoznali neki smisao za humor, bilo nam je zabavno da se družimo, gledali smo to zajedno i onda je on je prvi izašao sa svojim nastupom, ja sam sela jednog trenutka da pišem, meni su u stvari drugi ljudi pozvali sa festivala učnih zabavljača, sad to nema veze s njim, drugi naši to kolege, ne, to je bilo u Beogradu tada, kao eto, treba im neki program. I ja sam onda sela i napisala, pa sam malo tu neku početnu verziju. Jedino što je kod nas to tad bilo teško, što, znaš, sad je lakše i u inostranstvu lakše uvek bilo, jer to se počinje sa 50 minuta, pa malo izađeš, pa 10 minuta, 15, ono, ja sam morala 45 minuta prvi put da se pojavim, pa nema nikog drugog. Nema nikog drugog, 4 meseca sam to pisala, pa onda je nešto, jer ne znaš uopšte, ne znaš da li će ljudima biti jasno, kamo da će im biti smešno. Neke stvari su i dan danas ostale iz tog teksta. Uhum. Naravno, tekst je posle dopisivao, ima tu puno rizika pred publikom i sve, bilo raznih nastupa i na početku i dan danas može svašta da se desi, ali prosto nikad se nisam pokajala što sam. Da. Osim svakog dana kad nastupam, vratno svako misli šta mi je ovo trebalo, zašto ja lepo koji drugi ljudi, šta ja imam nekoga, ti si našao da, ja, našao, to se i kaže 100 puta, da. Tog dana. Ali, vidi, Uvek čovjek može za sebi da traži povoda i razloga zašto nešto ne treba da radi. Mislim, da. Realno. Da, realno da budemo. Pa to bile i banalnosti, tipa kao trening ili kao prežderavanje, kao napijanje. Nebitno, šta mi ovo treba. Ali, ali opet imaš taj moment gde se osjećaš lepo u tome što radiš. Ili, zašto ja volim da pričam s ljudima iz raznih branši, o utopiji, mada mislim da svačija priča može da vodi ka utopiji, jer svako želi sebi ono da napravi neku utopiju. Zar ne? Da. Mislim, to mi je neka logika. I svojim bližnjima, i rodbini, nije bitno, deci, ili ovo, želiš najbolje. Znači, niko ne želi najgore, govorimo sad o 99% ljudi, da niko ne želi najgore drugima, mislim, ono kao imaš taj 1%, verovatno, ali da ne ulazimo u to sada, u psihu. E, zato mi je zanimljivo da vidimo kako ljudi to prebacuju na druge. Znaš, znači, kao, meni je zanimljivo da vidim, da vidim kako neko radi podcast i onda ako mogu da se ugledam na nešto ili da ako mogu da izvučem ili ako me zaintrigira toliko da počnem. Ali kako, znaš, kao, ti si počela da radiš stand-up, pa onda mora da te to vuče da budeš ne samo još bolja, nego da i da prebaciš poruku i da ta satira, jel tako? Da... Pa mene to sad, različiti su i kolege, ljudi različite vrste humora, to je baš raznoliko i takav je žanr i oni koji se pojavljaju, ali da, treba imati i dalje, ono, držim se toga da treba imati razlog zašto si izašao na scenu, treba poslati poruku i da, treba krenuti od sebe u tom humoru. I da, treba razgaliti te ljude, neka katarza, treba da se desi, sve ostaje uvek isto što pozorište traži. Pa nekako, dolaze ljudi navijački ili ima hejtera? Različite su publike, nisam primetila da su ljudi hejteri. Nema mi logike da dođe hejteri, može da bude ono kao provokatori, ali... Nije. Može, da, pa to da. Je interaktivno i treba da se uključe, sada sve zavisi, ne sećam se, nije se desilo ništa meni neprijatno da se neko uključi pa da ove... Jeste, sećam kad sam nastupala u Zenici, onako... I neobično ja da iz Beograda... Krenem ja, oni vidimo onako malo su možda suzdržani, kafić je neki bio, kao ljudi, kao pustite se, oni su opustili do zvedmu, kao ljudi, suzdržite se, možda ne mora za to, tako da sve zavisi, ali ja volim da imam taj nekako, što bi rekli, taj srdačan odnos sa publikom, da se ne izražavam, ali nekako volim, onako, i mislim da to radim iz tih razloga što ne možeš poskroz da se otvoriš, da. Divno je, a i lepo je i šaljati se na svoj račun i komentarisati nešto što se dešava, prosto zdravo je, ne znam što da kažem. Pa da, da. Ali, kažem, meni je još zdravije, odnosno još izazovnije, je to što vidiš kroz tu prizmu koju ne vidi svako, a svako prepozna kada je čuje. To je ovo što smo malo pre pričali, bar ja tako doživljavam. Znači, nisam skoro, ne znam ko me pitao, znači, nije da pratim stand-up kao takav, znaš, kao nisam zaražen sad kao da moram,
ali obožavam kada mi na Instagramu izleti Chappelle ili Gervais ili pa čak i domaći neki. Da, znači da. Ja mogu da pogledam klip, razumeš, ali nije sad kao da sam retko kad kao ceo nastup, razumeš, ono. Ali štete, to... da duše kod nas je, ne znam ni za šta su mogućnosti mi ta prava autorska, ne znam sad ono šta ima, šta može se gledati, ne. Znaš što je taj nastup i treba da ima neku kičmu i onda pa, da... Pa celina, ono, kao... tako trebalo bi da ima početak. Znaš pa se ono što je na početku se razvija, ponovo se... Pripremiš mislim, penal, tako da, je, to da, tkanje da, da, nekako da, da. Ide to i na kraju su... se vraćaš na premise s početka da. S drugim zaključcima, tako da na nivou celine je sigurno bolje, da. Da. Ali nema se danas je to ono kao isto, kao daj TikTok, daj 3 sekunde, daj ono 60 sekundi, da. Šta ćeš tako ne, je, to je samo teaser. Kapiram da je teaser, kao neke da. Ono, mada i to treba, znaš, kao spremiti ako radiš sam ili nešto, to je užas, ono, znaš, kao treba izvući iz materijala. Jeste, dobro, da, sam... sad mi je to novo, inače ja sam loša s tim materijalom, aha. Ono, i uopšte sam generalno, volim da pišem, volim da se bavim ljudima, volim da izvodim, ali nisam organizator, nisam nešto za marketing. Umem da smišljam krilatice ovako ako za druge, znaš, da. Ali prosto nisam neka osoba koja ima super da se samo reklamira. Jedno kao daj ta videa, snimci ovo, ono, obično kao i svi mi, kako bi rekli, analogni, mi su, kad si se sligao, se slikaš kad radiš, kao, jer ja kao prvo što, kad negde radim, prvo što ću da uradim i da ostavim telefon što dalje od sebe, da mi ne smeta, ili ja sam, dakle. Znaš, kao radim, iz toga ne možeš imati, jednostavno, nije zgodno, nije ti, kao, svi se slikaju, ja mogu ovako, kao prazno, rukom nema, tamo je telefon, sve sam sklonila, jer ovako, da. Ali kao, bude neki snimak i onda sam sama rekao, ajde da vidim, krenula, skinula neki program u telefonu, jako je zabavna ta montaža, tako da možda se prebacim. Da, moram da savladam. Malo da proširiš i like, da, da. Pod ovom pitanju. Krenu da montiram. Ovaj, a kako ti je sad za šaltanje, pošto i dalje se baviš pozorištem? Jel, mislim, znam da snimaš, kad te zovu i tako dalje. Glupo je da, reći radim sve, da, ali da. Radim sve, znači, znači kao šta se da. Pozovite. Ne, ali ovaj, ali, eto, skoro si rekla da si uskočila u predstavu. E, to je bilo davno u Ivona koju smo pominjali tada. Ne Ivona, nego ovo sad što si skoro igrala, gde ste bili u Banja Luci? A ne, tu sam od početka. Tu sam od početka. Sve o ženama. Aha. Tu smo nas tri od početka u predstavi. Aha, ja sam mislio da si umesto Vesne uskočila. Ne, to je stalna ta aha. Ovaj priča. A... Vesna je, ja ličimo, to je naša... Ne, ne, nisam na to mislio. Nije, stvarno, ne. Evo, zašto je to? Nina Grahovac, Jovana Petrinović i Vesna Paštović igraju Žensko srce u šinjelu. Tako je, a ja sam sa tim... A ovo je sa ženama aha. I tu sam... Tu, a, od početka. Tako je, da, nas tri. A, okej, okay, dobro. Ali kako ti je sad šaltanje, ajde, kako je šaltanje? Stand-up i realni, ono, pravi pozorište. Posle stand-upa... Sve je lagano. Znači, ono ranije što si na sceni kao, ja, pa ne znam, sad pokrivaš postupke, pa nešto, ono, posle stand-upa izađeš na scenu i samo si živ na sceni, nema potrebe ništa suvišno da radiš, ako sedi živ. Da. Publici je već smešno kako uđem. Mislim, ne ja, ali kao kada osvojiš to, nema vreme, normalno sve. Na. Mnogo, mnogo lakše, zato što je ovo valjda veliki stres, sam si ovaj, držiš puno vremena na sceni, to je kao da si igrao glavnu ulogu, realno koliko si vremena proveo i nešto ide, ta kilometraža, taj taksimetar. Ali jel te povuče nekada, odnosno da li situacija nekada onako izvuče iz tebe taj stand-up moment, pa onda da iskočiš iz šablona pozorišta, jer ti se dešavalo? Ne mislim ništa loše. Znam, da, znam. Nije bilo takvih nekih... Ovaj... Dobro, ako je drama... Da, ima i komičnih trenutaka, ali ne. Možda je samo ti dan, eto, negde više slobode. Ali to su nam ono i dok smo išli u školu govorili, daj sebi slobodu. Dobro, da. Igraj se. Da, mislim, igraj se. Tako da, je, bez da. Bez toga nema ništa. Ti kao moraš da dođeš do ne znam ko godine, kao pa igram se sad. Da, sad sam opušten. Sad da. Se igram. Eto, u jednom periodu bili smo, igrali smo, što kažeš, statirali smo, eto, to nije, mislim, takva bila situacija u Mletačkom, Trgovcu, u JDP-u. Da, velika predstava. Da, velika predstava,
Da, eto, bili smo čak i u, ono, u Rumuniji, išli smo... Tiptu smo bili. Tiptu, da. Da, ne znam da li se više igram, mislim da, da se ne igra, može se igra. Velika predstava, ali dobro, ne, lepo je biti deo već. Da, znači, ne, hoću kažem, kako vreme prolazi, kako je nekada se znao put šta glumac mora da prođe da bi do nečega došao. Znaš, ti si sad rekla... 2003. si ono krenula u Dadovu kod, da igraš tu dečiju predstavu i pazi, treća godina akademije, da, taman počinješ lepo da, znaš, kao počinješ put. Ne znam, mene su, kao i Peđu, mene su Buhi zvali za Hobita tada. Eto, pominjala si, ali Hobita su 2003. radili, Peđa, Nemanja s tvoje klase. Znaš, kao da, to da smo igrali kao Kokan režira, to je velika stvar, sve su. Međutim, izgleda da, da je vreme tad počelo da se menja i onda ko se... Ko se ušablonio sa, sa tim malim ulogama, on je ostao nekako na tome, zato što nas ima puno. Znaš, kao promenila su se vremena, sveći se... Da, mi smo te generacije, mislim da je to stvari vaspitanja, jednostavno da kreneš od malog, da učiš, da sazrevaš, da si tu, kakva sramota da statiraš, tamo posao da je sramota, šta, da, ono, ti si tu, znaš, tek si došao, svi su počeli tako, tako pa, je. Da. Ja sam tad bila, u to paralelno sam bila asistent na Akademiji Novom Sadu, profesoru, kad sam ovde statirao, sam mislila da će, što ne bi bilo u pozorištu, uveče nemam šta, ako nemam uveče obavezu, kako da ne, da idem da statiram. No, mislim, radim sve što treba za kulturu, znači između vas zalogali. Da, mislili smo onda to poštovanje, pa onda da. Ja ne mislim da treba odustati od poštovanja i od tog puta koji ide od početka, ali da, danas glupo je da sad to pričamo, mislim, gledaju neki mladi ljudi. Ono. Ne, ne, pa ne, ne mislim... Danas svi hvat, idu na prvo, na glavno mesto, da, da. Niko se ne penje uz planinu, više. Nekako, znaš, uhodio sam sebe da na kraju akademije ti si pomenula, znaš kao, mogli smo da igramo diplomsku predstavu, razumeš, znači mi smo imali lep, mi smo uradili Mirjam Ranjeni orao, koja je isto imala lep odziv i reakcije su bile dobre, kao to je bilo to pre bi se serije, gledalo, to je da, bilo pre ga, serije, da, to je bilo da, pre nego što je Atelje isto uradio tu i sve to, i kao to je moglo da se igra, nije se igralo, razumeš, nebitno, iz ovog ugla prosto mislim da ne mora da se igra, znaš, kao ti prolaziš ništa, da, neke stepenice koje su ti neophodne da bi došao do iskustva, da bi sazrevao kao glumac, kao ličnost, jeli, tako dalje. Ali nekako, znaš, ono, posle akademije imaš utisak da moraš sve da uhvatiš, inače će da ti se promakne, znaš, da ti se izmakne tlo pod nogama i onda ćeš da žališ za nečim što si propustio. A u stvari... Naš, sam, ja sam radila gde god da su me zvali, stvarno sam ono, baš tih godina posle akademije bila jako aktivna. Razno razni poslovi su postojali, svuda negde, sve je bilo prvi put gde god da dođem, prvi put je ovo, sad televizije uživo, e ovo sad ne znam, ovo, tako neke... Bilo je raznih, bilo je možda više i novca jednog trenutka tada u zemlji kad smo mi završili škole, pa je onda razne kampanje, te ovo, te ono, svašta je bilo od poslova. Ne znam, mislim da zaista neke stvari, to kasnije shvatiš kad se baviš jelda kulturom, pogotovo tom nedotiranom, mora na mišiće da se izvuku. I mora, i mislim da čak i možda u institucijama kada autori nešto krenu da rade, moraš jednostavno do kraja dok ne iščupaš te sonde i zemlje, neće ga biti. Takvo je, takvo nam je okruženje, nije sada jedva čekaju predstavu, nije ovo Francuska, pa da ti, ko tamo je, a ti si umetnik, evo možeš da živiš par meseci, ono, smatramo da radiš na nekom projektu, ti ovde, isti si ko svi drugi, to što ćeš da radiš na projektu, možeš, ali računaj da ćeš biti gladan dok radiš na nečem. Jesi gladan. Da, razumijem. A čamarku, što je super hrana, mogu samo da pohvalim. Znači, volim god da ti. Kažeš, pišeš nešto, pišeš, generalno pišeš. Pišem, da, volim, evo sad sam uzela inspirisana nekim kolegama i onda sam krenula, evo, mučim se na 36. strani neke komedije. Komedija, nije stand-up? Komedija. Nije, pišem za pozorište, pa ne, mislim pišem, niko to ne traži od mene, da se razume. Znači, sama tražiš. Da, tako je, da, sama tražim i još sebi postavljam rokove, baš umem da budem najgore kad radiš za sebe.
Pa bolje je po meni postaviti rokove, jer onda te vuče da završiš. A ja sam to paralelno tako, zato što kao to nije moja struka, a onda sam sebi stavila rokove, pa čak kad vidim da je neki konkurs negde, ja kao, ko da je mene neko, ko da ja moram se, da se prijavim na konkurs, i onda, znaš, pokušavam da uradim nešto do nekog roka, praktično samo i sebi zadajući da neka vrsta studiranja to bude, znaš. Iako znam da to neće ni da prođe, ali kao ja sam morala da uradim neku celinu, nešto, predložak, početak, prvu ruku, nešto, tako da, je, nevalim, tako da. Je ono kad mi krene ideja, baš teško mi je da se suzdržim, odmah mi krene da tako ovaj, i treba, da i pišem zato što ga čuje, mislim, i onda tako nekako ovaj, čujem taj dijalog, volim da pišem dijaloge i dobro. Eto, tako da... A to planiraš sa nekim, ne znam već, sada, znaš kao, kad ono se, kad sebe, se, za sebe pišeš dešavalo se i ranije, tako sam ja prvo i sela da pišem, ali ranije uvek sam pisala to neke pesmice još od osnovne škole, kad je ono kao i po potrebi, i po zadatku, i po uvek sam volela. Ali ovaj, prvo je krenulo tako kao za sebe da napišeš ulogu i tamo mi se odmah izjelovilo kad sam krenula da pišem. Jednostavno nije mi uspelo, otela se stvar odmah, ono, znaš. Nekako likovi su se, ovaj, tako da nije lako za sebe, ovo jesam kao, eto, kao negde i sebe imala u vidu. Dobro, ali imaš neku pomoć u vidu, da li nekog dramaturga ili možda reditelja? Nemam, dešavalo mi se ranije, eto, kad nešto napišem, pa onda, što kažeš, ono, vučeš ljude za rukav, ono, pošaljem da neko pročita, da mi kaže neki feedback, jer meni znači da mi kaže, ja vidi, ne valja ništa kraj, jer onda kao, ja kao, jo, hvala, znači, ono, kao, briši, da, kao, da, jer ja sam samo kritična, ali mi sad treba još, ono, konstruktivna kritika i kogod je bio, ali nije, nema baš puno intelektualaca među intelektualcima koji su spremni da pročitaju i nemaju vremena i tako dalje. Da. Ovaj, ali da, bilo je ljudi koji su mi mnogo značili kad pročitaju, pa mi pošalju svoje razmišljenje, nešto pohvala, nešto ono, šta god, nije važno. Ovaj, a jesi li razmišljala o nekom projektu tipa za decu, ali stand-up, kroz, da li me razumeš, znači da. Rad sa decom, ali kroz stand-up. Pa, razmišljala sam, to sam čak negde, kad god negde odem, tako u ti kulturni centri, onda da bi mogla neka radionica ili nešto, ja kažem, idealno bi mogla radionica stand-upa. Tu radionicu vidim sa malo starijom decom, možda bi čak moglo da bude i sa decom koji su, ono, problematičnog ponašanja. Uh-huh. To bi bilo idealno, jedan kroz jedan. Mala deca su suviše mala, to ono, školice, glume i tako dalje. Sa njima nešto drugo, ono, pesme i priče, i za decu nešto radim, neke moje smišljam pričice, nešto, ne pitaj me, isto kod mene je haos koji je kod tebe, ako kreativno, ono, stanje, da. Sve što, i radionice, i pozorište, i šminkera, i garderoba, sve, samo nije stan i soba, mislim, za spavanje je to, ali šta da se radi, tako da, je, tako. Uvek je tako, tako da, volela bih, mislim, možda... Čini mi se ovako to intuitivno iz ovo iskustva koliko imam da bi možda baš toj grupi dece možda prio stand-up. Da, vidiš, jer to je zanimljivo, drskost je neophodna za to, a skoro, evo, čerka sad završava 8. razred i sad ima tu par ono, dečaka koji su nemirni i sve, i skoro je bila varijanta da su radili taj neki test, ne test inteligencije, ali test za orijentacije, profesionalne orijentacije. Aha. I onda za tog nekog malog koji je ultra nemiran, koji pravi probleme i sve, i onda je skoro bilo kao, pa za njega se postavilo da je kao najinteligentniji, razumeš. Što ima smisla, da, ima smisla, ali nema smisla kroz njegovo ponašanje, shvataš, ali ima smisla kroz drskost i drčnost, znaš, ono, što je za glumca, odnosno posebno za stand-upera, da. Neophodno. Ja nekako baš ne volim, mislim, uvek mislim da osobine imaju lice i naliči, sad drskost, pošto ja nisam drska osoba, ali naliči, drskost je naliči hrabrosti. Ne, naravno. I onda kao, da, ajde to sve tako, i ja kad sam radila s decom i kad vidim da je neko takav, ono, dečak, recimo, često se desi pa bude, ja mu onda dam da odgovornost. Mm-hmm. Baš da bude taj neko ko će meni da pomaže, ko će da vodi računa u disciplini. Sve, takav preokret se desi ovaj, u tom detetu koje je ono, ima to hiperaktivno i sve to. Da. I eto, ne znam, možda neko ko sluša ili možda i mi možemo eto, da predložimo, ali...
I onda mi je uvek zanimljivo da kroz prizmu ljudi koji se bave striktno nekim nečim, razumeš, kao sad ti govorimo o stand-upu, onda znaš, da li bi to moglo da se, da se ubaci deci da razmišljaju, znaš. Je... Sigurno, sigurno, zato što i to je neki način, ono, ja, i kad sam se bavila tako decom, kad sam radila s njim, uglavnom sam se bavila tim, da kažemo, neka vrsta javnog govora. Da. I najviše smo se i bavili dikcijom, govornim aparatom, da, ume, da naučimo dete, da, mislim, da mu damo to samopouzdanje, da mu da stane, da kaže, da se izjasni za sebe, da prosto onako... Ja sam se najviše tim bavila kad sam, se, kad sam radila sa decom, a da, ovo je samo još jedan korak dalje, da još nešto budeš i duhovit. Kažem, potrebno je iskustvo, ali svaki nivo ima svoj humor. I deca prave šale međusobno, koje su deci smiješni. Da, da, da. Mladi, da. Ono, evo, ti kad uđeš u autobus, onda mladi, kad krenu sa šalama, ti da, hoćeš da se ubiješ, ne možeš to da slušaš, da. Hoćeš kroz onaj mali prozor da izađeš, samo da te nema više. Ljudi, transfer bla. Tako je, ljudi, što kojega žena, ne mogu ni nacrtanog ovog tinejdžera da vidim, a kamoli. Ali oni su duhoviti, oni si deru kroz autobus, to su njihovi fazoni, sad ne možete da ih ne razumete i oni umiru od smeha. Nama, svi su ovako ostali, ali super, šta ćeš, moraju da gaje svoj humor. Da, da, njima odgovara. I onda kao baviti se to, da oni među, pa onda međusobno, jer oni što rade, moraju da rade za sebe, treba više stvari svakako za decu i mlade. Da. I oni, a opet to moraju odrasli da rade sa njima, da bi oni pravili za sebe nešto, a pogotovo, i kad smo bili mali, bilo je puno toga. Mm. Onda, onda nalazi period španskih, nalazi period španskih serija. Da, po turski, tako je, da. Nema dečih emisija, ono, svaka čast, poneka negde, ono. Zalupno. Šta, mi smo imali od svake republike, svaki glavni grad i svaki studio izbaci po jednu fenomenalnu emisiju, kad smo mi odrastali pre 1000 godina. Da. 1000 godina, sad ću da ustanem da. Ovaj, a reci mi, jel kako stvari sad funkcionišu po ovome, jel imate agente neke što se stand-upa tiče? Ja nemam, znači ni tajne, ja nemam agent, nema. Ne znam, ovaj, kažem ti, nisam neki organizator. Nešto slabo ljudi koji se bave produkcijom su se inače uključivali u naš dosadašnji rad i što se stand-upa tiče, što se predstava tiče. Jer glumci uglavnom i stand-uperi misli, ok, ti radiš sve nešto samostalno, ne vidim nešto ovo, ovoj kolegi iz produkcije da su spremni na takav samostalni rad, da pomognu nešto, da se bave nekim predstavama, baš je malo ljudi, tako da ja nemam. Mislim da, kao kažem, ljudi koji radimo, držimo se zajedno. Tako da ja dosta nastupam u klubu Gerila u Novom Sadu. Aha. Tu imam fenomenalne kolege. Često igramo stand-up na temu muško-ženskih odnosa. A sada imamo, recimo, 7. aprila imamo večer novog teksta. Mm-hmm. To je ono kao baš, to se samo jedno može vidjeti. Znaš, kao tu treba doći. A to je to, u Gerili? U Gerili, da, Gerila, bar u Novom Sadu, divno jedno mesto, veliko. I tu se uglavnom dešava, tu su kolege Nebojša Grujić, Žarko Medar Cuba, Dušan Varničić, ja nas četvoro izvodimo, to ima mnogo kolega, ali ja, nas četvoro konkretno smo se ovaj, nekako napravili taj četverec za predstavu na tu temu. Ja, meni sad izlazi moj, odnosno, i moj stand-up samo na tu temu muško-ženskih odnosa, a ja inače igram već onako, kako da kažem, nije to kao, da kažemo, stari tekst, ali izmenjen u velikoj meri, ili ti to stalno nešto dopisuješ, raspisuješ, znaš, pa moraš da, ono, stvari. I 17. Novi Sad, kao muško-ženski odnos i Gerila, pa ono, a bit će, mislim, sad ide leto, otvorene scene, da. Gde god je zgodno, ono, ali to je stvarno zgodno. Ne, da, ali si koristila, ovaj, jel uspeš, to je bio ranije period, ono, kao dečje predstave, pa znam da je bilo kao, išlo se na more, pa se igralo negde, mislim, ne ulazim. Da. Ali lakše je kada si individualac, pa kada odeš, da li lakše prići hotelima, na primer, pa znam, nisi probala. Ne znam, mogla bi sad ove godine da nešto vidim, da probam, nisam. Mislim da uglavnom neke, to je dobra ideja, da. Ali mi je nekako... Slažem se, ali ono, neka mesta jednostavno onako... Ljudima onda kada hoće da se opuste, ono kao, dovoljna mi muzika. Ali, evo, juče sam, kad sam ti pitao... Probaću.
Probaću na primorju. Da, kad sam te pitao ovaj sinać porukom, jesi na Kesiću bila, znaš, jer sam mislio zbog newsletera. Da, ne, ja sam jutro došla da snimam. Da, ovaj, ali on je imao bend, u stvari. Da, Bombone, to bi možda verovatno bila, pa Sali Sedlari su bili. Aha, SPS, Sal. Da, ne, njih trojica, u stvari, njih trojica, ali hoću da kažem, možda, ti, možda bi to bilo zanimljivo da ono, na, okupiš ekipu i da ponudiš paket kao stand-up s muzikom. Ja, dete, znaš kao, tiću, ovaj, slučajno sam sela pre jedno dve nedelje na, kako se zove, Kihon, umetnički, muzički instrument, ritam sekcije, koji je onako, vrlo se ne zove tako, da bi ti znao, ljudi, ne, da. Kutija drvena. Po kojoj udaraš. Onda, da, možeš i da sediš, a onda, da, okej. Okay. Eventualno, ako izdavim novac za to, možda napravim neku, e, od kad sam se rodio sreće, nisam imao najavu, nešto da bude onako... Možda, sve. Nešto da oplemenimo taj show što se tiče muzičke pratnje, jer da, onako, baš... Dobro. Bez 15 muzičara mi je glupo da idem negde. Pa da, da, znači prosto toliko... Jer šta će mi onoliki da... autobus? Dobro, a reci mi, jesi li imala neki uzor u stranim stand-uperima? Jesam, ja sam najviše volela, ja sam najviše volela i dalje ga volim, ali on je pokojni Bill Hicks. Dobro. Tako drugačiji malo. Gorak je, zato se meni takav stand-up i sviđa, koji ne mora nužno sada da bude umiru svi od smeha, samo zato da se napravi fora, da bude onako, kako da kažem, plitko, ovo je malo njegovo gorko što je govorio, ali je daleko sež. On je tada, pre 30 godina, umro je mlad, rekao je kao, kao jednog dana, kao ljudi će živeti po tržnim centrima, mislim kao Amerikanac već je mogao tamo da zaključi šta se dešava, evo da. Ljudi danas žive po tržnim centrima. Da. Naprimer, samo jedna da. Stvar koju je rekao i onda ja sam se negde vezala za njega kad sam sve to gledala, pa mi on i tako i dalje on. Da. A od ovih, a Carlson i... Ne Carlson, kako se zvao? Isto jeste, matur, on je ozbiljen amator i stand-up komedija, što bi rekli, ono kao institucija, naravno, da. Mislim, kako ne, ono kao i Dave Chappelle od tih mlađih, mislim, mlađih, da. Više niko nije ni mladi, ono, neki su i umrli ljudi, ali Chappelle koji su bili, isto... ovaj, koji su bili jako duhoviti. Nemoguće je da ljudi bez kvaliteta uopšte, mislim, i postanu neko zvučno ime, pa da za njih ovaj saznaš, to je nemoguće. Da li njihova kultura njima omogućava da lakše, ne da lakše, nego da se lakše oforme i da lakše svare i onda izvedu to? Sigurno. Da li kod stand-upa tako? Jer, znaš, kao, opet ne možeš da praviš paralelu Chappelle, šta se njima dešava tamo kao međurasni odnosi, odnosno sad i ovo trans odnosi i trans situacije i sve što se događa i ovde kod nas. Znaš, kao ne možeš baš sve da prepišeš. Ja dosta pratim da. Situaciju kao takvu. Ubrzo ćeš moći. Pa da, nažalost, da. Ali, slažem se, ali vidiš opet, znači pomenjam, to su ljudi koji se očigledno bave stvarima koje su akutne. Da. I ne moraju njima da se bave, mogu da se bave samo nekim ono ahaha, smešno ti je cveće, ćelav si ili jedan pojma, ono kao debelo si, znaš, ja sam debelo, mogu se bave da. Glupostima, da. Ali se bave stvarima koje su bitne za društvo tog trenutka, pa zbog toga verovatno imaju probleme. Verujem da je na zapadu lakše to i prosto i izlazi iz njihove kulture, ali eto mi negde nije da smo, mi imamo sluha za te stvari, što bi se reklo, kod nas je opet humor nešto što ima tradiciju. I kad smo krenuli, kad je počinjao taj stand-up, sin Ljube Mojca, Nenad Andrić, se pojavljuje. On je ovde takođe, tvoj komšija s Novog Beograda, sjajan jedan čovek koji divno piše. I on je se pojavljuje i kaže da, kao on u tome vidi nastavak onoga što je radio njegov otac. Jer to su bile Ljuba Moljac sa nečim što je u stvari, eto, treba vidjeti snimke, nečim što je možda nije baš po pravilima i nisu ga zvali stand-up, ali... To je naznaka ako bila, je tako je, da. Ako je pun stadion i čovek priča neke fazone ili nešto... Da, to neši lepti, tako je, isto da, ima. Da.
Pa da, ono kad pogledaš, da, i Balaš u stvari između tako pesama... Tako je, tako je. I to isto ne veram da je slučajno, mislim, ono, prosto, da, najbolje je osmišljeno nešto na sve. Mm. Ja to današnje vreme je pakao za to, ono, kao reality, stvari koje traju beskrajno, TikTokovi, ljudi koji, ono, svako uzme pa se snima, pa ljudi, mislim. Da, upravo to. Pa da, kao ajde, zašto prosto... više u školu, znači, da, koliko je to drugačije kad zamisli kad se sretne toliko profesionalno, pa kao sad, znaš, kao ima i šta je tema, pa svako uradi najbolje, pa se sabije nekako, pa se napravi da možda traje, pa da gledaš i kroz 30 godina ima smisla. Ne, ovo sada nešto što je... Danas je baš obezvređen sadržaj, mislim. Da. I po meni ono kao ljudi, super što im je sve dostupno, ne, to je glupo. Uvek je ono što je vredno trebalo da se traži. I da se sačeka. Tako je. Da. Ako to ne umeš, mislim, onako, se samo zadovoljaš onim što ti je tu dostupno, da ti sad zadovolji pažnju. Ali, ne, najgore je to što nije da se ti sa time zadovoljavaš, nego to je postala rutina. To je neminovnost postala, da se svima, gledam, deci, a i odraslima, znači nije retko da ti izgubiš sat vremena scrollujući, razumeš, ono da. Kao, bez problema, kao, i da uhvatiš se, kao što. Da mi je ovo trebalo. Ne, to je potpuno istina, ali ja sam skroz u plekama. Ne može da nije istina. Tako da. Pa, svi idemo tom linijom manjeg otpora. Svi. A upravo tome se, opet se vraćamo na početak. Da bi se živelo u nečemu što je bilo kakav put ka idealu, to mora da se osvesti, moraš da se boriš za to, moraš da ga održavaš, moraš da ga braniš, moraš svakog dana da se trudiš. Da, da ti vraćaj život bude lep. Pa svakog dana da se trudiš, je li tako? Tako je, pa jeste. Nije sve, da. Sve se radi, na sve je ono što se dešava stalno, taj konstantan trud, ono, koji se ulaže. Pa jeste, da. Stvari se uzimaju previše zdravo za gotovo i onda se lakše i bace. Da. A i onda ono što valja... Bace, tako. Na, prođe. Dobro, da te ne davim više. Ne daviš, da, meni je super. Kako se zove? Jel ima nešto? Neka ljudi će gledati tarot ako ne gledaju. Da. Jel ima nešto što možda si htela da o nečemu pričamo, a da ja nisam pitao, da smo skrenuli s teme ili tako nešto? A da si htela da pomeneš, mislim. Pa, evo, meni je fenomenalno ono što sam htela da pomenem. Opet se vraćam na početak i zašto se ova emisija zove Utopija. Pa, eto, htebi da se zahvalim što si takav čovek, dugo te znam i znam da si ozbiljan, ali što se baviš nečim tako ozbiljnim, što si postavio tako stvari visoko, ono, hajde da vidimo šta su naši ideali, ka čemu idemo, meni je to fenomenalno. Mislim da se niko više ne bavi tako, niko više ne pominje krupne reči. Da. Jer onda treba stati iza njih. A ja sam za to, onako, i to je neka poruka, ko hajde da probamo da budemo malo stoici. Da, to je. Za promenu, umesto da budemo razmaženi. Hajde da propustimo nešto. Ne moramo se poigrati sa svakom glupošću koju ponudi ova veštačka inteligencija, imamo 50 godina. Znaš kao, ajde da se bavimo bitnim stvarima, ajde da popravimo nešto, a ne da kupimo novo. Da. Ali u stvari jeste to i evo sad hvala tebi zbog ovoga, zato što neretko se desi da pomislim, dobro, probao sam, pa možda bi trebalo i da se odustane, razumeš? Znači, ozbiljno govorim o tome, zato što prosto ovo nije ekonomski isplativo, razumeš? Da, ovo moje se svodi na hobi i radi iz ljubavi i iz vere u neke stvari. Stvarno idem iz toga, znači, ne kažem sad, ok, ali... Znaš kao, ako ću da radim dečju predstavu, hoću da radim da ne bude tezga, nego da hoću da želim svoje dete da odvedem ili... bez blama nečije drugo dete, nečijem drugom detetu da preporučim da pogleda nešto. Ako je dečija predstava, ako je predstava za odrasle ili nešto, isto tako da bude. Mnogo mi znači to što si rekla iz razloga što onda to boostuje da odložim tu odluku, znaš, kao ipak treba verovati u to. Ej, neću, pa da. Sjeti se filma o tom istom Thomasu Moru, ali nije vezano za tu knjigu Utopija koja, ali ja se sjećam tog filma kad sam bila mala, Thomas More, Čovjek za sva vremena. O njegovom suđenju. Ja sam to gledala kao mala, valjda sam zato i upisivala pravo, kako sam volila te filme, pola nisam razumela. Ali opet, bilo mi je jasno da je taj čovjek nekako nešto drži što je važno, da
A to je jeste taj neki integritet, opet se vraća na tu. On, njemu su sudili jer da. Nije teo da potpiše nešto vezano za Harry. Osmo, a on je i pisao Utopiju, mislim, da, da, ne, ne znam da li je reč ovaj, ali eto kao ja je nekako preko te osobe znam da postoji ta reč i šta znači. Da. Ali, da, nepopularno. Ono što je suštinski neće biti popularno. Da, pa dobro, to je ali najlakše je odustati ili nikako, da. Novinovati se kao sad, ajde, niko neće time da se bavi. Ali mene je to uvek, u stvari, to mi je uvek smetalo. Znaš kao, koje su vrednosti prave vrednosti? Šta je ispravno? Šta je... Ja sam ti pola-pola. Ne treba sve da bude pod konac, ali neke stvari bi bilo lepo da više brinemo o drugima, tako odnosno, je, jer ono, znaš, po meni je ta nekako deviza u smislu, znaš, kao, ne radi ništa što ne bi volio drugi rade tebi, nekako. Apsolutno, ne ugrožavaj, ono, nemoj ono da se... Kako ne mora, ali razumiš. To se sad, da dolazimo do neke senzitivnosti koja je ugrožena u današnje vreme, vidiš da ljudi nisu dovoljno senzitivni, i onda, da su senzitivni, oni bi osetili da, ono, kao, aha, ušao si u nečije polje, energetsko, majko, ugrožavaš, nemoj bukom, ono, vidiš na stojiš, okrenuo si, znaš, neko iza tebe, ono, pa zadnjica mu je ovde. Nemoguće da se nema toliki osjećaj oko sebe za telo, ali postali smo, nismo više senzitivni kao što smo ranije bili i onda i sebe ugrožavamo i druge, i to jeste nešto za što treba da se borimo. Da, ono. Sad mi palo nešto na pamet, ali moram to... Moram sad... da citiram i pravnika, jer, da, jedan, jer znaš, Valtazar Bogišić, crnogorski pravnik, koji je, mislim, čuveni, on je rekao, ni svojim se pravom ne smeš koristiti samo drugome na štetu. Da. A iz gume nemam nijedan citat. Ne, ovo sam totalno smetno sa uma, a hteo sam o tome da pričamo iskustvo iz život i smrt porno bande. A idemo iz početka. Idemo iz početka, ne, ozbiljno. Divno iskustvo. Pazi, sreli smo se bili nešto posle toga, razumeš ono. Ali, pričali smo, ali me interesuje da li si... Da li kada ste s Mladenom, kada ste spremali to, da li si kao glumac, da li vam je kao glumcima objasnio širu sliku kao reditelj, ili ste imali svoje zadatke, a on je uklapao posle? Ne znam, da li mi razumeš pitanje? A vidi ovako, ja sad, kako sam ja doživala, pošto postoji dokumentarac Made in Serbia koji je nastao pre, i ja sam gledala taj dokumentarac. Na, prvo, mislim, i kada sam čula da se snima život i smrt porno bande, koji zapravo negde, kako da kažemo, pa da, kao da je dramatizovano, odnosno kao, jel da, glumci su sada, a manje više se oslanja na dokumentarac, nekako sam otprilike to znala, onda ja nisam bila pozvana na casting originalno, ali sam saznala i meni se to učinilo nešto tako jako retko, dođem da tražim posao za sebe ili da se negde ponudim, baš retko. Ono, to se možda desilo jednom, dva puta u životu kada osetim da je nešto, da kažem, dobro dan, evo, ja bi to ja rako. Tako sam ja došla na taj casting, ponela sve svoje slike i bila sam vrlo iskrena i rekla sam da, eto, bi rada učestvovala u projektu za koji smatram da je hrabar, da sam gledala ovaj prethodni film koji mi otvorio oči, grozanje. Ali mi otvorio oči, istina je istina, znaš, ne valja da se ignoriše, prijelo mi da vidim istinu. I rekao sam da bi učestvovala, rado, šta god da mi daju, razumeš, a ako nisam potrebna, da, želim svu sreću, eto, već naš prijatelj sam projekta, mislim da treba se desi, i tako sam i dobila ulogu. Pa sjajno. Tako da nisam se ništa onako, kako je bilo, ovaj, da, ali... Nisam, htio sam... Taj širi kontekst, nije se puno pričalo, on je onako to nekako je zgrovito, bavio se možda više nama, tako na nivou likova... Mm-hmm. situacijama, nije se pričalo toliko o široj slici, ali ona te kad pogledaš sve, da. Da. Bude ti jasna da je... Marijana, hvala ti mnogo što si odvojila vreme za ovo i želim ti svu sreću dalje u tvojim stand-up nastupima i puno uloga i sve kako želiš da ostvariš i u pisanju. Tako da vidimo se. Možda utopija. I na nekim projektima, da, utopija. Nećemo se mi utopiti, ne brinem ja za nas. Nećemo se utopiti, sigurno. Hvala. Ćao, vidimo. Ćao. Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, utopija, utopija. Utopija podcast.